Evo nas danas ovde na Banstolu, došli smo da obiđemo naše placeve koje prodajemo, došli smo da ih malo brendiramo sa tablama, došli smo da vidimo u kakvom stanju dočekuju zimu. Kažu nema kupaca preko zime. Ali ono što mi iznenadilo, to je broj ljudi koji cirkuliše, znači broj ljudi koji prođe. Pazi, ovo sad nije neka prometna ulica u vikend naselju gdje ti sad očekuješ, ali za ovako kratak vremenski period dosta je automobila prošlo i nikad se ne zna. Možda je sad najbolje vreme da se sada ukeba nešto dobro. Da jeste, ima kupaca, nije da nema kupaca, ali malo ta psihologija kod nas, sad kažu svi, ajde sačekamo do nove godine, ne, Nova godina, Božić svakako malo da... Dolazi kriza, Putin napada ceo svet, šta ti kažeš o tome? Ja mislim da je to sad pitanje... Kako ćete uticati na nekretnine? Pitanje od $1.000.000, mislim da na to niko sad u ovom momentu ne može da odgovori. U svakom slučaju stagnacija možda jeste trenutno, ali ja uvek nekako mislim kada je nekretnina dobra i kada ima neku svoju priču da će uvek naći pravog kupca. Ako imate love, kupujte, ne čekajte. Lova jedino gubi vrednost. Zemlja, nekretnine mogu izgubiti vrednost jedne godine, ali će se ponovo povratiti. Tako je. Lova u rukama je najgora. Danas možete kupiti za nju nešto, sutra ne možete. To je suština.